Poštovani gledalci, dobro jutro. Moje ime je Mirela Živković, vi gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je ponedeljak, 18. februar. U Beogradu su održane 11. po redu protesti na kome se potpisivao sporazum sa narodom. A o tome kakva je perspektiva protesta razgovarat ću sa predsjednikom i podpredsjednikom Narodnog radničkog pokreta Sašom Rudićem i Vilibaldom Erićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Vi svakako učestvujete na protestima, recite mi vaš stav, da li imaju perspektivu ili ne, da li mnogi misle da se trebaju sada negde uobličiti, zaoštriti, šta vi mislite o tome? Pa, iskreno da vam kažem, naravno da imaju perspektivu u prospekti ovaj protesti, zato što to je narod izašao, mislim, definitivno na ulicama tu. Ja ne vidim sad, kad kažu, najteže, mislim, najsmešnijim u stvari pitanje, kad mi neko kaže ko je organizator protesta. Pojavili su se njih nekoliko desetak, što opet govori o nekom jedinstvu tih koji to organizuju. Onda imamo, daj da to bude u nekom drugom delu mog izlaganja, da pričam malo i o Informeru, kako oni predstavljaju te proteste. Kako predstavljaju? Nisam ništa vidjela. To treba da pročitate. Oni su neophodni. Zadovoljstvo naroda je evidentno. Narod nije nezadovoljan time što nema kolača sa kremom ili bez krema, nego zašto nema šta da jedu. Plate su kriminalno male i uglavnom ih primaju samo zaposleni, samo pripadnici SNS partije. Neću da pričam na šta se svela srednja klasa u Srbiji i verovatno da će ti protesti da potrebuju malo duže i bit će ih sve više i više. Ja sam recimo nezadovoljan i onom podrškom Zapada koju oni daju Srbiji. Kad kažem podrškom Zapada, mislim Sjedinjene Američke Države, koje su preko šiptarskih terorista i ustaških raznih muslimanskih fundamentalista i ustaških nekih tamo koljača pokušali da disciplinuju Srbe kao državu i Srbiju kao državu i Srbe kao narod. To ne mogu da ne kažem. A mislim, ono mi podržavamo. Ja i Vili smo tu, Vili svake subote, maltene, znači ono od 6, odnosno pa nadalje dok to traje. Malo smo sada u zadnju šetnju skratili, nešto meni nije bilo dobro, ali u principu tu smo, znači, svaki put. Vidim da se to u Srbiji širi. Mislim, kad čitate ovako Informer, dođete do nekih nevjerovatnih stvari. Prvo, da nas ima mnogo malo, kad kažem nas, mislim nas koji smo nezadovoljni Vučićevom vlašću, onda da malte ne, još ako se predsjednik pridruži, kao što je to zadnji put uradio, pa kaže da smo bitange, hoštapleri, svašta je nešto rekao zbog ovog sretenja i ovog obeležavanja praznika, na Orašcu. Međutim, zviždali su i Tomi Nikolić, ako se sećaš, Vili, ako se vi sećate i predstavom nasledniku NJKV, ne znam šta sve to znači, isto je bilo zviždanje. Jer narod oseti to kad neko nešto ne radi. Ne, razloga za zviždanje ima jako mnogo. Oni su izvikivali, tamo nema podele i tako dalje. Vidimo da predsjednik te nezavisne države, kako se zovu, Kosovo i premijer, jel, oni se drže ustava i zakona njihovog i ne odstupaju od toga. Aleksandar Vučić i Ana Brnabić odstupaju od svega, znači i od zakona i od ustava i krše ga. Znači, to je krše ga unazad još, znači je od 2012. non stop. I niko ne poteže pitanje za to. Ni tužilaštvo, ni ustavni sud, ni sudije, ni policija, niko ništa. Kako je moguće da se ovi drže svog zakona i ustava? Briselski sporazum koji je potpisan podrazumeva da korake koje se odvijaju po tom briselskom sporazumu i priznavanje tog kosovskog ustava. Znači, jednostavno sve institucije spredaju. Ova igranka sa Trepčom, to je samo bio cirkus za narod. Kako onda može drugačije taj predsjednik vlade Ana da očekuje drugačiju predstavu i odziv publike nego kao u cirkusu, zviždanje. Pa dobro, oni se ponašaju kao su predsjednici verske sekte, a ne srpske države. Ali, samo da ti gledam, da li, ja moram da pitam, pošto nam je država bipolarna, ne znam se da li muška, ni ženska, ima li muškarac ovde da uhapsi Aleksandra Vučića i predsjednika vlade Anu Brnabić koji izgovaraju nešto mimo zakona i ustava. I rade direktno. Mislim na prepadnike službe bezbednosti vojske, pretpostavljam. Pa, bezbednostne službe kako god hoćete. Pa ne, ali evo vidite šta je ovo sada, šta meni, na primjer, ne prija u vezi tog protesta. Ne prija mi to što se pojavlja neka grupa nekih navodnih srpskih, ajde da kažem, ja ne znam da li da smeti zovem nacionalista, gde se neki pojedinci čak... Na koga mislite tačno?
mislim na Mišu Vacića, mislim na Nikolu Sandulovića, mislim na ljude koji su, recimo, to su jedinstveni slučajevi u politici gde su imali manje glasova. I oni su isto bili na protestima. Pa da, ali nije nama isti bio niti cilj, niti motiv. Mi smo došli da podržimo taj narod, nisu došli tamo da nešto zavađaju i da prave kakve gluposti i šire nekakve priče koje su stvarno nerealne. Miša Vacić je opomenuo od Aleksandra Vučića da eliminiše proteste ili će ih on eliminisati, tako dalje. Za mene je najveći šok. Tako da se očekivalo da će biti neki nereda i tako dalje. Jer vidi se da policije nema. Jeste primetili to da ne policije nema? Za mene je najveći šok da se Nikola Sandulović pojavio tu da brani Vučića od naroda. To je interesantno obzirom na background neki od pre nekih godina, dve dana sa onim slučajem iz Londona pa na ovamo. Dakle, ali dobro, mislim, to je tako kako je, to je naša politička scena i šokiran sam, na primjer, sad, znaš šta je meni bili najinteresantnije? Pa znaš ko je glavni krivac zbog svega ovo što se dešava u Srbiji? Šta misliš? Ajde, ne bi nikad pogodio, ali da? Jedan glumac, na primjer, znači Sergej Trifunović, evo on je kriv za sve, on je kriv što je potpisan, on je kriv zbog rata 90-ih, on je za sve. Ne, ne, prosto nevjerovatno, znaš. I mi sad imamo, na primjer, ja stvarno protiv dečka nemam ništa, mislim, Sergej Trifunović, sam mi kažeš sada Crni gruja, ne znam da bi setio još pet uloga, par nekih dobrih filmova, recimo, ne znam, Stršljeni, šta ti, ja znam sad ne nabrajem, ali ovo je glumac čovjek, mislim, znaš, ono, ima pravo na svoje mišljenje. Svi imamo pravo na svoje mišljenje. Čekaj, završio čovjek, prvo završio fakultet, za razliku od neke koji su kupovali diplomu, da ne primjer da svi oko Vučića, na primjer, su mi tu sumnjivi. Ali sad, na primjer, stvarno je tako. Dobro, ali on je sada pokreta slobodnih građana. Ne, ne, pustite to sada. Znači, udruženje građana, evo ja sam. Nije udruženje, pokret slobodnih građana. Pa dobro, pokret. Dobro. To je udruženje građana. Da li mislite da ima određenu odgovornost? Ima, da. Naravno da ima, pa zbog te odgovornosti jeste čovjek na ulici. Mi imamo tu odgovornost koju, recimo, predsjednik države uopšte nema i predsjednik vlade, znači oni uopšte se ponašaju kao da nemaju. Pa zato i jeste to. I sad ja se čudim odakle on sada to faktor nestabilnosti. Kako je moguće da tebi jedan glumac može da sruši, na primjer, pa nije Mussolini čovječe, mislim, nije on ono, šta kažeš ti, nema tu baš takvu organizaciju da ga zoveš fašistom, da to ide peglanje, da onda da je narkoman. Izvinite, da li ste vi nama dostavili, meni, na primjer, mene interesuje, da li ste vi dostavili tamo iz Drajzove ulice, ima tamo mesto gde se savetuju i leče od bolesti, zavisnosti, da ste vi nama dostavili dokument da je on tamo bio, na tom lečenju nije. Kako možete tako nešto, kako predsjednik države može sebi da dozvoli tako glupost da kaže, bre, da je neko narkoman ili nije narkoman? Na osnovu čega ste ti to rekao? Tako je bilo da je kriminalac, da nije krivo puni zatvori ljudi, nemamo pojma zašto sede tamo, samo zašto se njemu ne sviđaju, šta ti ja znam. E pa i zato i jesmo na ulici. E sad neću ja da nastavim da branim Sergeja Trifunovića, baš mi briga, mislim, on čovjek ima svoje neke fazone, neka ga fura slobodno. Ovo je bre Beograd, bre. Ovdje možda mislite ko šta hoće. Vi ako mislite, ne mislite kao ja, pa šta sad treba se svađamo sad u studiju? Pa prirodno je da ja vas čujem, da vi čujete mene. On ne može nikoga. Kad kažem on, mislim na predsjednika države, pogledajte šta, pogledajte naslovne strane Nina zadnjih 40 meseci, na šta liče. Ne ovo sada, ovu zadnju, nego pogledajte gde on čerupa onoga srpskog orla, gde pa gde ovo, pa gde ono. Pa pogledajte samo karikature Petrića, evo Vili, ako može, molite, ovaj okreni tu stranu. Pogledajte to, znači, za njega narod ne postoji. On kaže, baš me briga što je narod na ulici. Vi ste stoka što ste zviždali predsjedniku vlade, pa mislim, naše da zviždimo. Čovjek koji je zviždao svim himnama, znači, čovjek koji je zviždao Titove himne na svakoj utakmici, sada priča nešto da treba i ne treba se zviždati. Pa niko nije zviždao himni, zviždalo tek kad se ovo obratilo, ono, kad se obratilo ovaj narod, ja ne znam sad, muško, žensko, ne znam sad to da ne bi pao, da vi ne biste plaćali kaznu zbog mene. Dobro, svakako, osim Sergeja i ostali glumci su se provlačili po novinama zbog svog stava poslednjih nekoliko dana. Da, ali Nikola Koje je održao jedan sjajan govor, mislim, inspirativan, čak bio, čini mi se sad i u Kruševcu, u Kragujevcu, gde je već bio, isto jedan izuzetno dobar govor, gde je stvari, tako da kažem, nazvao pravim imenima, znate. Znači, prvorođenog je opomenuo da jednostavno se skloni, tako i ovi ostali oko njega, ovih, vidio sam tu neku listu, 100 najznačajnijih žena, sve iz SNS-a, kao što vidimo ove sekretarce. Danas u Blicu. I kupci diploma, da. Danas u Blicu je izašla lista 100 najmoćnijih žena u Srbiji. Pa evo, pola njih je tu kupila diplome. Jel da? Tih žena, jest. To znate, zato što ste dugo u medijima i bili ste nekada član Srpske napredne stranke. Znam ko je šta kad završio i na koje način. Većinu ovih žena, jel da? Ja spoznajem. Bile su sekretarice, većinu. U raznim nekim ulogama, u raznim partijama, znate, tu
pogledajte koliko tu imate ti preletača koje menjaju stranke. Ali čudno, uvijek im je isti gazda. Znate? E, samo mi nije... A menjaju... Mogu nešto pitati, a šta će Ana Brnabić među ženama tu? Ana Brnabić je na prvom mestu, na drugom mestu je Jorgovanka Tabaković. Ti si još uvijek razmišljaš ko je tu tata, ko je mama. Na trećem mjestu je Draginja Đurić. A ti znaš da je ona tata, evo. Ne, ne, ali interesantno da nema ni Trange ni Frange, ovi njihovi žena tu na prvim mjestu. A ne, mislim, to da vam kažem, i ove novine koje se štampaju na ovaj način, sa ovakvim imenima, sa ovakvim osobama, sve vam govore. Da vam kažem, to što se tiče te Draginje Đurić, moram nešto s vama... Ona je jedino Draginja, jesu. Dok je postojala Srpska privreda, to više ne postoji, to je uništeno do temelja. Dok je postojala Srpska privreda, ako je nešto tu privredu držalo sa glavom iznad vode, to je bila Draginja Đurić, jer je zaista sve moguće načine da pomogne nekom srpskom privredniku da iznađe mogućnost da mu se da kredit ili nešto, ona uradila. Bez ikakvih, ja inače ženu po tome poznajem i gde god je sretnemo, mi treba da se poklonimo na ulici, dok je mogla, ona je stvarno to vukla i držala. A ko je to ta žena, eto, baš me interesuje. Olga Danilović, mlada tenisarka. A, da, ona je išla... I ona je stoto mesto. Da, da, to je od mog najmlađeg sina Andreja, prijateljica i u školu išla, isti razred, iz klupe, što kažem. Danilovićeva čerka. Inače, jedan od mentora joj je bio Novak Đoković, to je, znači, nije im Novak mnogo pomogao koliko je ona sposobna kao sportista i uspjela da osvoji neke vrhunske rezultate. A vidi, Tamara Vučić, 33. E sad ti meni reci, kako može sekretarica pored Vučića da bude na nekom mestu, da im koja je Suzana Vasiljević, oteti novine. Moram da otmem. Ili Rena Vujović. Pazi, Rena Vujović. Ali rektorka Beogradskog univerziteta je Ivanka Popović na 29. mestu, ali ispred nje je Milica Mitrović na 26. mestu. Marija Obradović na 20. mestu. Ma strašno. Ko bi po vama trebao? Ja mogu vas kao ženu nešto pitati. Ko bi po vama trebao da bude na prvom mestu? Šta mislite ovako? Evo, ozbiljno vas pitam sada. Pa svakako da smatram da bi rektorka Beogradskog univerziteta trebalo da bude na nekoj višoj poziciji, barem da ima ingerencije, ali s obzirom na to ne bih ja sada da iznosim iskreno svoj stav. Protiv ove pete što je pala sa četvrtog mesta na petu, znači podneta je krivična prijava za štetu države od 700 miliona evra. Šta? I sad je ona na petom mjestu. Na Zoranu Mihajlović. Pa ne moram da kažem, ali kako je moguće da neko, znači koja je podnijeta krivična prijava za to, postoje dokazi i sve, i ugovori. Neko koji je potpisao Beograd na vodi, otimanje zemlje i tako dalje, i željeznici, i gradu, taj lex specialis, kako može da bude to? Ajte recite. To je Velji Ilić odradio, stvarno muški, podno je to sve, ali vidiš da tužilaštvo ćuti, ništa ne dešava. Prvih 10 žena, ukoliko se ne varam, izuzev gospođe Draginje Đurić, su iz Srpske napredne stranke. Pa jeste, pa ja to kažem. Da. Šta da vam kažem? Ili su imaju, možda i imaju veze, zaista ne znam, nećemo izvršno direktora. Pa tu piše i Krle, ko piše ovde ove komentare, nešto? Ja ne čitam ove novine, moram da priznam. Ne možemo reći, ali... Više su mi se, evo i Naled, vidiš, evo, tvoj ljubljeni... Dobro, hoćete da kažete da su ove žene nezasluženo na ovim pozicijama, da tako kažemo, proglašene uticajne? Recite vi meni, šta one... Jer one jesu uticajne ili nisu? I bilo koja ta žena sa tog položaja može da uredi mene. Ajde, šta može da uredi? Kakav je to uticaj da oni mogu da izvrše na mene da bi ja nešto, recimo, promijenio mišljenje ili ne znam. Bila koja od njih da mi izgovori bilo šta. Na sistem, na državu. Pa nema, one su tu postavljene da slušaju. One su samo sekretarice. To je vlada sekretarice. Ministarke su. Dakle, govorimo o Neli Kuburović, o Zorani Mihajlović. Ja, ne čujete vi mene. To što napišu ministarka, to je ispod ovo, sekretarica. Bivša sekretarica, recimo, Vojne Lazarevića, bivša sekretarica ovoga, bivša u Kraljevačkoj televiziji ili negovom, i tako dalje, i tako dalje. Znači, to sve bivše sekretarice. Oni su napredovali na taj način, što su bile blizu gazde i još uvijek su tako blizu. Ali... Nemilosrdan si. Pa kako? Pa kad uzmeš i pogledaš biografiju, nijedna biografija nije čista. Nijedna. Mislim sad da, vidite, ne veze da li žensko ili muško, kada kažete ministar pravde, ovo je stvarno postalo mučno
i misliti i izgovoriti tu titulu, ne pričamo ovim ostalima. Zar ne bi tu neki profesor trebalo da bude? Ili stručnjak za nešto, evo, za puteve, za banci. Jorgovanka vodi banku. Ona ne zna koja je... Ili vodi ona vice. Ne, žena ne zna, žena je bahreinski dinar proglasila za srpski, mislim, to je nevjerojatno. Znači, kao što je Vučić doveo Anu Brnović kao stručnjak, pokažite mi tu stručnost njenu. Jednu stvar, jedan projekat mi pokaže da je ona... Ona je došla zato što je bila svedok koji je lagao da njegov kum nije reketirao američku firmu i Udovički suprugu koja je bila, koja je u Bojanom Pajtićom razgovarala i gdje se taj razgovor objavio. Niti znamo kako, ni zašto. Navodno. Mi znamo zašto je to urađeno i kako. Jer je rušen taj njegov kum. To je Vučić na indirektan način i pokazalo su mi da imaju sve snimljeno, šta god priča i kako. I tako ga ucenjuju ti njegovi gospodari. Tako da ja sumnjam da će biti izbora, odmah da vam kažem, bez obzira što oni to pričaju i žele da naprave. Drugo, što mi već 3 godine smo pričali da izbore ne treba ići ovakve kakve jesu, ali u smislu da se promene uslove, mi hoćemo da idemo na izbor. Sigurno da hoćemo, kako da ne. Ali zbog čega je onda predsjednik u kampanji? On je u kampanji od 2008. Ne, vidite, ovo kad odete, na primjer, ne daj Bože, mislim, leto, na primjer, završite u paklu, pa tamo se večno kuvate ili u nekoj smoli ili večno ovo, a kod nas je, recimo, predsjednik u večnoj kampanji. Stalno, jedan se boji da ne izgubi neke izbore koje juče dobio, već sutra nema kampanji. Ali dobro, to je već sada u pitanju i bolesti. Ja stvarno ozbiljno zabrinut za njegovo psihičko zdravlje, s obzirom kako se ponaša i šta radi. Pola njih tu isto, na tom spisku psihološkom, što ti gaješ. Bili bi ovi dobri, viđeni gore na Gubarevcu, ali... Evo, kad pomenu smo predsjednika, ovaj, da ja postavim sebi jedno pitanje, ako može, kažem, evo, sad je bio ovaj bezbednostni forum u Minhenu. Mislim smo da dođemo do te teme, ali da se zadržimo malo na kampanji. Kako vama izgleda ta kampanja i što obilazi gradove? Bolesno. Dobro. Bolesno, odmah da vam kažem. Bolesno izgleda, neće se ovi vernici, vođe, složiti sigurno sa mnom i oštro će da reaguju kao i uvek, ali stvarno izgleda bolesno. Dakle, evo, sad gledam sliku u Ninu, Vili otvorio tu stranicu gde predsednik sedi sa ljudima koji nemaju šta da jedu u narodnoj kuhinji, on se njima nešto ruča. Ja sam prokomentarisao stvarno da je bio ikakav predsednik mogao da im donese po 5 ćevapa, pa barem toliko je mogao od svoje plate da odvoji, kada već možda plati vino od 2000 evra, 3000 evra, kada već možda se obuče za 10.000 evra svaki put, onda možda odvoji vala i 100, 200, 300 dinara da im kupi po 1 ćevap, da im ne uzima ono, da im ne skrati i za tu jednu porciju koju on pojavi, tako dalje, da bi nama ispao sada simpatičan. Obilazak po selima sam video, dakle, primetio sam to još od vremena Borisa Tadića na ovamo, da predsjednici vole da pričaju sa kravama i da se maze sa njima, verovatno i nešto i drugo, ali ja to ne mogu sad ni da prokomentarišem. Pa dobro, to je njihov problem. Kravu i prevrnutu zemlju su vidjeli samo na sahranama. Kad volovi ili vukoj, kad nek zabit neka sanduk ili to što vašo izvrne zemlju, to su vidjeli. A da ga sad pitate da li ima, na primjer, neki program kratkoročni ili dugoročni za poljoprivredu, voćarstvo, povrtarstvo, bilo koju vrstu zemljoradnje, melioraciju, da li on svestan da on prodaje sada, recimo, kanale Dunav-Tisa-Dunav zajedno s ovim predsjednikom vlade, njegovim miljenikom, ljubimcem, vi o tome nemošte saznati, nigde pročitati, nigde ništa. Znači, ako ima program za poljoprivredu, kakve vrste, koliko je kratkoročan i kakve su mere sada, kakve će mere vlada... Kako nema programa, je tako? Ne, apsolutno nema ništa. On kaže za Žiku 2 opcije. Za ovog traktora. Ne, dobro, to nije... Za ovog kokoška. Mi svi znamo da je to... Mi svi znamo da je to budalaština, to nije program. Ali, na primjer, Vili, ti znaš, ovo mi si ja i ti smo ovo pričali, ono tene svakodnevno nam je ovo tema. Mi, na primjer, ja ne mogu da shvatim da ti sada pričaš o poljoprivredi, da si ugasio 2 proizvodnje traktora u Srbiji. Potpuno. Tri livnice u Beogradu ne funkcionišu. Znači, ono u Rakovici, ono u Novom Beogradu i ono u Ralji. Znači, ne zna ni gde su. Ne da li funkcionišu, ne funkcionišu. Da ti nemaš fabriku guma za te traktore. Znači, ti ne možeš ni da pokreneš sada koje ti radove možeš sada da pokreneš, koje puteve da gradiš kada moraš mašine da uvezaš iz inostranstva sve do jedne. Znači, kada ste zadnji put videli nešto... Mi ćemo to na radu
u našem programu da damo, da vide šta je to. Na primjer, taj kamion koji tamo, na primjer, ne znam, razlači to zemljište, pravi se neki put ili već šta ja znam šta bi sve moglo da se radi, on mora gumu dovezi inostranstva, recimo Goodyear ili već šta ja znam, a ne može našu iz Rakovice, jer Rakovica je ugašena, tamo je sada tržni centar. Itd, itd, itd. Ja bi se vratio samo na... Ne, pričamo o kampanji samo. O kampanji. Ja bi se vratio. Znači, nažalost, on, a na našu sreću, na njegovu nesreću, on ne može da skupi dovoljni broj pristalica da mu izađe. Znači, sada, a nažalost, što ti radnici moraju, to im je radna obaveza sad, znači, gube posao, smenjuju ih, stavljaju na neka niže plaćena mesta i tako dalje, nestručna i tako dalje. Imali smo slučaj u Kostolcu. Jeste, čuo sam za dvoje, troje organizatora tog, u Lazarevcu i tako dalje. Mislim, vidite da on, znači taj vozni park koji ima, autobusa 100, 200, nije bitno, on voza non-stop tu scenografiju i tako pravi lažnu sliku u Srbiji. Znači tu ništa ne možete novo čuti, ne možete ništa novo vidjeti. Da, razlika je pasulj i onaj, ne znam, američki restoran u Njujorku, velika je razlika. Nije 6.000 dolara, ali 2.000 dolara. Na pitanje kako se finansira kampanja Srpske napredne stranke, ste čuli odgovori Ane Brnabić i kako je branila? Ma nisam čuo, ali mislim ja znam. To donese se kofer novca i onda se podeli opštinama. Pa, gazda. Gazda donese, onda da svojim ljudima po opštinama podele, onda taj u opštinama podeli svom odboru. Jel, ima par odbora, u odborima, a onda idu, plaćaju, ono, 39.999. A vraćaju kad dođe na funkciju. Tako je. I tako se uplaćaju. To je nekad bilo 200 evra, bilo je neko 19.000 dinara, a sada je to skoro 40. Tako to radi. I videli smo, kad su bili izbori 2016. videli smo da je bilo negde 6.000 ljudi koje je uplatilo da bi mogli isfinansirati. To je jedan dio. A zamislite koliko reklama i čega sve ide mimo žita, ispod žita. Koliko se recimo Ružičastoj televiziji ispod žita plati za reklamu. Da bi bilo u svakoj emisiji, gdje god zinete nešto, vi pričate o Vučiću i SNS-u. Ili hvalite direktno, indirektno i tako da. Ali ruku na srce čovjek je to stvarno zaslužio. On pošteno to odradi. Nema šta, mislim. Što kažu naši, da ne kaže sad ta izraz. Iskoristi plaći. Pa sad su ga skinuli iz blokade, recimo Pink, pa je počeo da galami preko Twittera i Facebooka, onda je počeo da piše pisma od jedan put. A bio je do sad čuto, je li tako? Od jedan put nešto se promolio i tako dalje i počeo da napada sad razne i tako dalje. Počeo da napada sve živote. To vam je taj stimulans, znate. Vi ste dužni 100 miliona nečega, dolara, evra, nije bitno, i sad... Na sitno, tako i nama, i radnicima. Znači, pazite, imate 200 evra, čuti, znam da nema ni ti 200 evra. Da, da, da. Ko da mi nemamo decu, evo, Sala i ja imamo decu. Ko da drugi moraju da rade za ti 200 evra? Ba ne moraju, brate. Ne moraju, kad mi ne moramo, ne. Nama su zabranili, isekli nam sve. Mi ne možemo evro da zaradi. Toliko se bave s nama. Pa smo mi najveći neprijatelji ili smo rodovi? Ne samo nama, mislim da... To je sramotno, sramota da se bezbednosne službe bave sa nama na taj način. Mislim da uopšte ta organizacija... Vi moj tweet ne možete da vidite, samo sekund. Ne možete moj tweet da vidite. Blokiraju, ne može, nestane, skinu. Facebook isto tako. Znam ste, nisam ja jedini. Znači dobili su specijalne softvere pre godinu dana. Kojim to radi? Pa šta ste konkretno pisali? Pa pišem istinu, brate, konkretno. Šta god hoćete. Od krađe lopovlika, ubistava koje rade i tako. Jeste li koristili nepristojne reči? Ne. Ja nikad ne koristim nepristojne, sem kad je izdaja, kažem da je izdaja, ali to nije nepristojna reč. To je kao stanje i karakter. Hoću da vam kažem, ja sam rekao za recimo Babića, znam ga, sve okej. Nije problem, ali da li postoji u ovoj državi jednom jedan od ovih 100 na ovoj listi i muškoj i ženskoj koji će reći jeste ja sam kriv? Da li će Vučić izaći i reći jednom istinu da žandari su bili mog brata, bili su u pravu? I ja ću za to dam ostavu. Ne, lago je da će da da ostavu. Lago je.
Ima snimak, vidi se tačno šta je brat radio i ovaj brat od ovog drugog. Svi znamo da Vučić laže, ne moram se to. Da, ali hoću da vam kažem, on je obećavao mnoge ostavke i priče. Sve laž. Sve što radi je laž. Gledaoce da znate, Aleksandar Vučić je najveći lažov. Narod je izišao na ulice samo zbog toga što nas je doveo u situaciju da 70% ljudi su u ovoj državi gladni i siromašni. Molim vas, srednji stalež koji je sada pomenuo, ne postoji. On je manji od ovog najbogatijeg staleža. Bukvalno ne postoji. Vi ne možete vidjeti normalnog čovjeka više, ni ženu u autobusu, neku staru Beograđanku, penzioner koja lepo izgleda, ima nešto novo na sebi. Nema, ne postoji. Sve je staro 20-30 godina. Dajte ljudi više, ne brinemo se o penzionerima koji su stvorili ovu državu. Oni nam pričaju o gradnji. Da, gradnja se radi tako što vi morate kupiti stan kao privrednik u Beogradu na vodi, da biste dobili ulaznicu preko SNS-a da rešite neke svoje probleme ili da radite posao. Pa ajte, molim vas, pa nismo svi naprednjači. Znači, oblik, ajde kažem, uređenja, znači, ne postoji u Srbiji nikakav. Dakle, ako hoćete, uzmete kapitalistički, socijalistički, bilo koji model ovdje ne funkcioniše upravo zbog ovoga što je sada Vili rekao. Znači, ne postoji zdrava, ne postoji nešto se zove zdrava konkurencija, ne postoji ništa. A što je najgore, ne može da bude ni fašističko primjenjeno, jer država ne interveniše kao u fašističkim zemljama da forsira nešto što je, recimo, državno, već forsira strane investitore, faktički uvodi kolonijalizam na mala vrata, ponovo nas vraća negdje u 18. vek, upravo taj Aleksandar Vučić. Evo, to sam teo kad sam počeo da pričam o bezbednosnom forumu u Minhenu. Aha, izvolite da prokomentarišemo. Jeste, da kažem nekoliko reči, da to je sve vezano, znači, za tu temu. Dakle, tamo je naš predsjednik otišao da priča sa ljudima koji su de facto priznali Kosovo. Ne znam šta on može sa njima da razgovaraju, su već uradili to što su uradili i tako dalje. Onda priča o nekom američkom planu. Američki plan za Kosovo je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država izrekao onog momenta kada je stavio potpis na rezoluciju 1244 koju oni nisu pomenuli tamo u Minhenu ni jedan jedini put. Neće da pričamo o njemu, znači neće da pričamo o toj sviti koju on vodi. Da se sada pitamo da li je ona verzija pevačka Šabana Šaulića u vladi Republike Srbije, kako se zove, Ivica Dačić, razumeš, bila tamo sa njim i dalje uveseljavala gosta, bar tu da nas nešto obraduje, razumeš, mislim, da je bar tu nešto bilo, ajde kažeš da budemo srećni, kada je bar im je Ivica pevao, svakam u čast. Barem da se veselio. Ne, ništa nisu uradili. Znači, on dolazi sad sa nekom pričom, kaže, nisam teo, ne znam da nerviram tamo ceo svet, izvini, oni nas nerviraju, mi njih uopšte ne nerviramo. Mi se pozivamo na dokumente koje su oni potpisali. Nismo mi, znači ja to ne mogu dovoljno puta izgleda da ponovim ni u jednoj televiziji, da nismo mi potpisali rezoluciju 1244, nego je potpisala Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska, Rusija i Kina. Dakle, pet stalnih članica Saveta i oni jedini mogu da je promene. Taj pokušaj, ja ne znam, taj gubitak Trumpovih pozicija na svim bojnim poljima u svetu, kao što je Sirija, kao što je Afganistan, kao što je Irak, kao što je Kalifat, kao što je Severna Koreja, izgleda, ostalo mu još jedino Srbija da tu nešto pokuša. I to tako, na takav jedan grozan način. Pa nije Aleksandar Vučić njegov sagovornik, Donald Trump, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Njegovi su sagovornici ovih četiri još koje sam ja naveo. Ali opet je Trump uputio drugo već pismo u kome je zamolio za međusobno priznanje i za normalizaciju odnosa. Jeste vi čuli što sam ja rekao? Trump, znači Sjedinjene Američke Države su potpisali rezoluciju 1244. Sa onim sa kojim je potpisao može da je menja, ne može sa nama. Znači taj pokušaj da Vučića stisne za vrat do te mere, da mu oči ispadnu metar od ovoga da bi on iskukao kod Putina, aj molim te, vidi ovo, neće uspeti, zato što Putin mora da misli i na Rusku federaciju, ne samo na Srbiju. A taj potpis je stavio, ne samo taj potpis kad su stavili, on je shvatio kolika je bila odgovornost ove Ruske federacije u onom drugom negativnom smislu, odnosno kako to možemo se vratiti, pa sada to pokušava neki način da ispegla. Tu Vučić ne možda mu pomogne, a ni da odmogne. Znači, jednostavno, to je tako. Meni je samo krivo jedna stvar. Zašto Sjedinjene Američke Države Srbima ne daju šansu da žive normalno? Pa da na taj način pokušaju nešto da promene. Zašto je neophodno da nam teroristi, šiptarski, muslimanski fundamentalisti, nekakvi klero-nacionalisti iz neke, ajde moram da kažem, nepostojeće nezavisne Vojvodine, šta ti ja znam, da oni nama uređuju državu sa američkim novcem. Zašto jednostavno nije, zašto nisu dali narod da živi normalno? Pa mi znamo da mi ne možemo... Radi normalno. Mi znamo, bre, da ne možemo da promenimo svet. Samo da radi normalno.
To je nama jasno, pa i vama i meni je jasno da Srbija ne može da promeni svet, ali možemo da živimo normalno kao i svi drugi ljudi. E, tu Amerika ne dozvoljava i tu sad imaju problem. Kako će taj problem se završiti? Isto kao i svugde gde su previše pritisnuli ljude, pa su onda morali da se ili povuku, ili da jednostavno napuste načisto te ideje da će tamo... Evo, na primjer, uzmimo Irak, uzmimo Libiju, uzmimo Egipat, uzmimo šta god hoćete, uzmimo Siriju. Svugde gde su previše pritisli, došlo je do građanskog rata, došlo do krvoprolića kao što je došlo u Sovjetskoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, ali se problem nije rešio. Nije i neće se rešiti. Znači, jednostavno treba da spuste pre normalno da živimo, pa da kaže, evo, mi smo, ne znam, investirali u vas. Kakva je to investicija kada Međunarodni monetarni fond, na primjer, pljačka Srbiju nemilice, što pod upravom Mlađana Dinkića, što pod upravom njegovih naslednika prikrivenih iz Jorgovanke Tabaković. O čemu mi vi nema? Evo, deva mi tu jedan jedini tekst, nađite mi u zadnjih 100 brojeva, recimo, bilo kojih novina, znači 100 dana, nećete to naći. Ne 100, nego 400, 500, 1000, nije bitno koliko dana. Znači, toga nigde nema. To nam ne donosi, takvu vest mi nemamo sa tog forumu Mihinu da kaže, ja sam otišao kao predsednik, nisam trebao da odem da razgovaram sa ljudima koji su već priznali deo moje teritorije, deo moje države čiji sam ja predsednik, da nije i da sam ja time faktički otišao tamo samo da potvrdim svojim prisustvom, da se slažem sa priznanjem Kosova, samo da ne znam kako ću to da kažem ovom narodu, ne, toga nema. Nego ima nekakvih glupih priča, izvinite za ovog glupih, ali zaista jesu takve, priča o nekakvoj ekonomiji. Izvinite, predsjedniče, evo, za ovim stolom, a vi da budete ovaj domaćin, neka dođe, neka nam objasni ovde prvo meni, pa onda svim ostalim gledalcima, šta je to industrijska proizvodnja u Srbiji? Samo nek mi definiše i gde to još postoji u Srbiji. Ajde da vidimo koliko je ta... On je pravnik, čovjek. Da vidimo koliko ja nisam. Što se prava tiče, neka objasni kolika je snaga dokumenta koji se zove rezolucija Ujedinjenih nacija, a imam ih od 92. od 96. od 97. od 99. On njih ne vidi. Ali zna na pamet briselski sporazum. On je slep pre za boje. Stani. On izjavio da zna na pamet briselski sporazum. U šest tačaka. A što onda ne komentariše Veliku Albaniju? Što ne komentariše zašto je ukinuta granica između Kosova, to je Srbije i Albanije? Upravo to, vezano za ovaj bezbednostni forum. Znači, u Minhenu. Kako bezbednostni forum u Minhenu raspravlja o Velikoj Albaniji, kako mi to ne čujemo sad ovdje u Beogradu? Gde su ti novine, gde su te vaše kolege i koleginice? Zašto si o tome nešto ne priča? I onda se otvara Pandorina kutija i sad idu pitanje, stiže jedno, drugo, treće. I ja samo kažem, evo nek nam kaže taj njegov biznis plan, na primjer za Srbiju, petogodišnji, trogodišnji, dvogodišnji, uopšte nije važno. Neka kaže šta je on dogovorio s tim investitorom. Mi smo imali, na primjer, po pitanju jedan sličan takav forum gde je takođe bio Biden, ali zvanično kao potpredsednik Sjedinjenih Američkih Država, tako ovde u Srbiji. Ni jedne novine, evo verite mi, ni jedan novinar nije napisao sa zvaničnog sajta izveštaj iz Bele kuće šta su oni tada ovde razgovarali. Znači oni su zvanično Amerikanci to stavili, ima White House, znači njihov sajt. E pa to ja vas pitam, zbog čega ne, zašto vi ne pišete šta? Oni su lepo objavili šta se Vučić dogovorio s njima, zašto je to tajno? Kako poznamo kakvi su mediji? Pa vi ste jedina slobodna televizija, kako možete pitati tako nešto? Jedina slobodna televizija TV naša. I svaka čast... Možeš slobodno kažeš Naša TV. Naša TV. Naša narodna. I naš Zoran Bošanović, koji je po cenu svega odlučio da ostane strani slobode i istine. To ne može drugačije da se nazove, a ja mislim da sloboda nema nikakvu zamenu. Znate, ili ćete biti slobodni ili ćete biti mrtvi. To nema. To je život. A nama sa ovim medijima, ovakvim medijima, nema života ovde. Možda će oni sami da ostanu na Dedinju i sad vidimo Vučić mora da brani Dedinje. Jer su oni osvojili Dedinje. Znači pokupovali vile i tako dalje. Jednom se momentu Toma usprotivio apropo nekih vila i zakona od Diposove i kuća i tako dalje stanova. Ali je ostao u jednoj. Ali su ga lako pritisli pa i on ostao u jednoj. Hoću samo da kažem, taj juriš koji vrše kumovi i sam vođa su, znači, jednostavno neprihvatljivo je takve stvari da se dešavaju. Znate, gde takvi objekti koji su namijenjeni za druge stvari, za druge osobe i za druge ljude i strane državljane, hoću da kažem, da se na taj način otimaju. I to po nekim simboličnim cenama i sve. A onda nek nam objasne kako su zaradili te pare. Ja bih volio svaki od njih da vidim. Nijedan nije bio milioner. A sad su milioneri. Čovek koji je radio PR,
koju nije mogo da skrpi ništa, gdje je bio Vučić zaposlen. Nisu mogli da skupe lovu, da žive ni za socijalno, ni za plate. Sad je milioner i ima dve vile te na Dedinju. Jedna je bivši nešto hrvatski konzulat, baš čudno, baš čudno. Ne misliš da mi isto odbrane, ne? Pošto on jedini ima poreklo. Iza njega, iza bivšeg onog ministra odbrane, imao si koja je spremana, pa iza ovog, ja mislim da je tamo Bata i ostao. Ali hoću da kažem, vidite u njihovim razračunavanja, u tim novinama od jednog od kumova sa ukradenim nazivom koji sam ja htio da uradim, objavio je sliku svoje supruge. Znate, to je došao, zato što mi je ona uzela sa računa, skinula 5 miliona evra. Znači, i vi objavite suprugu svoju, koja vam je rodila decu, golu u novinama. Da li razumijete koji je to stepen ludila, šta je to, obesti, šta je to? Da li je moguće to? Ja ne objavljam i neću, jer ja znam neke stvari. Ne možete prvo onda govoriti o sebi. Ali kad kažem da neko laže, da, tvrdim da laže. Želim da istina dođe, jer je ta istina o interesu naroda. Ne, ovo pitanje koje je postavila Mirela, mislim, u briselskom sporazumu i Vučiću. Znači, ja, evo sad da pokušam samo, stvarno bit ću jako kratak. Ustavnost i zakonitost. Ja ne znam da ljudi znaju šta to znači. Ustavnost je reč koja se koristi da se kaže da zakoni moraju da budu u skladu sa Ustavom. To je ustavnost. A zakonitost znači da su svi zakonski i podzakonski akti moraju da budu u skladu sa zakonom. Znači, kad kažete reč ustavnost i reč zakonitost, briselski sporazum ispada, otpada. Nemoguće, nije u skladu sa našim... Gdje je tu ustavni sud? Ne, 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 čekaj sad. Znači, čovjek je diktator zato što je izvršio takvu okupaciju svih oblika vladanja vlasti u Srbiji, izvršne, sudske i zakonodavne, pod nalogu, znači, stranih struktura. Znači, u MUP-u sedi Amadeo Watkins, od njemu i dan danas nijedno slovo, nijedno pismo, šta će taj čovjek, šta tamo radi, čime se on komanduje, znači mi sad znači poslova, u vojsci sedi NATO pakt i postavili su jednog Blesana i dezertera, su stavili za ministra odbrane, ovaj koji nešto jada naveta, Boga pita šta on priča, to niko stručan ne može da razume, samo nestručni ga razumeju, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Neću da pričam ko je postavio Ano Brnabić, šefa USAID, NED i NALED programa na Balkanu. Znači, on je pre svega hrvatski i američki državljanin, po kom osnovu bre ona čovječa predsjednik srpske vlade i tako dalje, i tako dalje. Znači, sama ta, sve te priče, njegove o zakonu, znači samo reč ustavnost i zakonitost ruše. On to bi trebalo, mislim, na kraju krajeva, ja se i pitam kako on završio te pravni fakultet. Koji njemu to avote ocene? Da li to ima veze sa Šešeljom ili nema? A bojim se, Boga mi da ima. Znači, mi imamo sada sve, Bože moj, neke studente koji su, znači, normalnom čoveku treba 4,5 do 5 godina da završi bilo koji fakultet. Neko uspe za 3,5, ja mu skidam kapu, neko ima sve desetke, njih naročito volim da vidim i da se družim sa njima, pošto sam bio student, znam šta to znači, znači da se nisu skidali sa knjige. A sada imamo, recimo, Mimi Oro, koja, na primjer, izvinite, mislim, što sam pomenuo to ime, palo mi prvo na pamet, nema veze, izvinjavam se ženi, ali, na primjer, imamo takve neke tipove, koji nisu završili ni osnovnu školu, kaže završili su fakultet za 3 mjeseca. Dobro, nisi odgovorio na pitanje koje se te postavio, Ustavni sud. Gde je Ustavni sud? Nema ga, bre, nigde, bre. Pitaš me nešto što znaš da to stoji. Stani da ti kažem. A gde je tužilaštvo, ajde, recimo. Da li ti ljudi misle da je, da Aleksandar Vučić nije smrtan i ovi okolo njega? Da li misle da sutra neće sići za vlast? Idemo i sada na proglasi za atentator. A ne, ali čovek, pa prirodno umreć, kao što ću ja, imam 64 godine. Normalno ću da umrem. Ja hoću da odem tamo gde treba čista obraza. Znači, gdje su te sudije koji ne smiju? Koji to sudija ne smije da izađe da kaže Vučiću prekršio se zakon? Vidite, samo nešto kažem. Koji ste sudija? Vili, ne mora niko ovde da umre, jednostavno će biti smenjen. Znači, smenjit će ga, ovo je na ovaj ili onaj način. Prvo, ova ulica je sigurno put koji pokazuje u pravcu svetlo na izlazu iz tunela. To sam siguran u to. Zašto? Ako je on dozvolio sebi da, na primjer, sve što vredi,
u ovom gradu, izađe na ulicu da se bori protiv njega, a on da se brani sa Mišom Vacićem, Đukom Bizonom, ne znam da ih sad ne nabrajam, poprilično je ova velika, i da on ne može, da on kao predsjednik države, u gradu gde je živeo ceo život, ceo život je živeo u Beogradu, znači da on ne može da skupi 100.000 ljudi svojih iz Beograda, nego da mora sa 100.000 autobusa, a u kojima će sede pojedine dva čoveka, da ih dovodi ovde, da ih dovlači, da bi prikazao da ima neke istomišljenike. Pa to je stvarno... Sale, ali ja pitam za jednog sudiju, ne pitam za 100.000, nego za jednog sudiju koji će podnijeti krivičnu prijavu protiv, ili usvojiti krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića. Pa ja to pitam. Evo, ja ti odgovaram. Da li postoji u ovoj državi jedan sudija koji smije da privede Aleksandra Vučića i da ga pita što je uradio to, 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 to i to? Ti znaš da se krivična dela čine, činjenjem i nečinjenjem. Prema tome tužilaštvo će doći na red zbog nečinjenja. Sigurno budi u to. Da li imate čast i poštenja, ljudi, šta je vama? Kako komentarišete i za sastanak koji je bio predsjednik Vučića sa kongresmenima koji su tražili izručenje Gurija zbog... To je više tema za Aleksandra. Ono što znam da se... Znači, ta saradnja koju je on imao sa istim tim zapadnjacima izgleda ne isplati. Imamo Bin Ladena, na neki način, da kažem, mislim, pogrešno bi bilo da je, htio sam da kažem, i kao Sloba bio, kao mislio da je prijatelj s njima, međutim, shvatio je odmah na početku, kada je to krenulo 90. da su ga prevarili, u stvari, znate, neke stvari uradite svesno, neke nesvesno, ovo je svesno urađeno. I da to kad prevoziš takve stvari, stavljajući lične karte, razumete, u džep i tako dalje, tako vidi se da se to ne isplati. Pa general, pa dobro, mislim, ja čoveka poznajem, znači nemam neko mišljenje o njegove stručnosti, veliko, znači učestvovao je sa Nebojšom Čovićem tamo u zoni dejstava šiptarskih terorista u Bujanovcu, Preševu i znači na srpskoj teritoriji van, znači ne pričamo sad o Kosovu i Metohiji, nego pričam sad o ovom delu koji se graniči sa Kosovom, koji je deo opštine Vranje. Jako je veliku štetu naneo tamo Srbima. Ne znam šta su radili, nisam primetio da su Šiptare na bilo koji način likvidirali, već su samo primirili da ih ostave sad za ovu situaciju koja dolazi. Njegov, koliko sam ja shvatio, otac umro kad je pročitao na naslovnoj strani u novinama da je krao dnevnice pripadnicima žandarmerije koji su bili prisutni dole, da je delove prisvajao sebe, to nikad taj deo nije razjašnjen procesno, ali su ga već na naslovnim stranama poprilično popljuvali tada. Nakon toga se uhlebio u Blackwatersima, znači u ciljnoj organizaciji. Sve to mu nije pomoglo, evo, da dođe do ovoga na kraju logičnog kraja. Predsjednik kaže, odgovorio da za hapšenje moraju da postoje dokazi, a ne novinske priče. Predsjednik o dokazima ne smije više nijednu reč da kaže, s obzirom da kad god je iznosio da za nešto ima dokaza ili je lagao, ili su ga lagali. Ovde se radi o tome da predsjednik sada koristi posljednje, ajde kažem, one otrcane likove kao što je Goran Radosavljević, da bi, ne znam, imao to kao kakvu neku prosrpsku kampanju, od toga naravno da nema ništa. Ovaj čovjek je trebao da bude svestan kad je radio to što je radio i kada je nakon 5. oktobra se uzdigao da zna sa kim ima posla i da će sve to što je pokušao da zabašuri nekom pričom da je on za demokrate, a da nije za narod, za ovog i za onog, da nije za ovog predsjednika, nego za onoga, da toga nema ništa, da će to kad tada dođe na naplatu. Ja samo jedino što mogu da prokomentarišam, a stvarno najozbiljnije, to je ko s đavolom tikve sad i u glavu mu se razbiju. Znači, treba na vreme da vodi račun o tome. Tu mu Vučić neće, naravno, pomoći, iako je član Srpske napredne stranke od početka. Znači, tu se aktivirao stvarno Goran od starta. Svaka čast njegovoj poziciji koju je imao u MUP-u Srbije, naravno da ne znam čime je neosnovano postavljen za čin generala sa dve zvezdice, mislim, u to vreme, to je stvarno katastrofa za MUP Srbije, kakve su i šta sve ljude tada napređivali, kakve su sve zvali generalima, par njih koji su završili vojnu akademiju, koji imaju pravo stvarno da nose to zvanje i taj čin, ovi ostali, nek nam je Bog u pomoći, tako su i radili, kakve su pozicije zauzimali.
neću da pričam na šta se sad danas svela Žarnomerija, da je njegov naslednik, znači onaj koji je njega nasledio drugi po redu, znači posle njega je došao Tešić sa završenom vojnom akademijom, koji je jako kratko bio u Žarnomeriji i nakon njega je došao čovjek koji evo sada leži u Podgorici u zatvoru zbog pokušaja navodnog skidanja, to je znači njegov direktor naslednik isto komandant Žarnomerije, isto general, zbog skidanja navodnog pokušaja, kako se to kaže, puča, čuj puču, Crnoj Gori sa srpski, to je stvarno katastrofa, isto čovjek iz kombinatorike političke, ovo je Aleksandra Vučića, koji se obrao tamo da bi zabašurili ulazak NATO u Crnogoru itd. itd. Dakle, kada služiš tako nekim niskim i plitkim ciljevima, onda je logično da si zbog ovakve problema. Na kraju ostaje samo da kaže ja sam Crnogorac. Da bi se spasuli, skinete majicu i kažete ja sam Crnogorac. Znate, tako se počeju ljudi brane. Iako je stara Hercegovina, to je Crna Gora, najčistiji Srb, najlepši Srb, najbolji. Kako komentarišete taj slučaj što su napadnuti naši vaterpolisti iz priče? Kako da kažem, možda na nekoliko načina možete to tumačiti, ali vidite da su Srbi ugroženi. Znači, nevezano. I čak i odricanje od srpstva pomaže u situacijama. Ali ne veruju oni previše tome i vidite da je to narod skočio. Nije baš da su ih branili i tako dalje. Na tome, ta mržnja koja je već neki način, već nekoliko vekova je i verska i to su prve podele koje su počele na taj verski način i tako su podelili ovaj srpski narod koji je živio na ovom Balkanu hiljadama godina unazad. I zato mi ne znamo našu istoriju i zato što je Sale sad pričao neke stvari, sve u cilju tih podela, usitnjavanje Srbije do nestanka Srbije. Znači da se ne zove ova zemlja Srbija, nego kako kaže naš čuveni, pametni, inteligentni vođa Zapadni Balkan. Znači čak više gadi mu se da izgovori Srbija nego Zapadni Balkan. To je strašno. Znači mi sa ovim ponašanjem, znači vlade i vlasti i kompletno tog vodećeg tima napredne stranke, mi idemo u duboku krizu, znači ekonomska je stvarno, ja mislim da je došla do dna, teritorije se gube, narod dezorijentisan totalno, vidite na kraju da je narod izišao samostalno na protest. Ja želim sad vas pitam, ukazali ste na brojne nepravilnosti i sve na brojne situacije, pomenuli ste mnoge ljudi. Šta će Narodni radnički pokret učiniti po tim pitanjima? Da li su protesti dovoljni? Pa, znate šta, mi imamo, pošto mi znamo da su vlada i ti ljudi koji rade za vladu i plaćeni smo na neki način do najsitnije plate, oni znaju da su ugroženi po mnogim pitanjima. Kao i ove sekretarice, znači nezasluženo su na nekim radnim mestima, na nekim položajima, funkcijama i tako dalje. I one obavljaju svoje evidentno poslove kako treba i zato je ova država u krizi. Ja sam opominjao još pre 3 godine da će se stvarati eskadroni smrti. Oni su se stvarali. Pogledajte koliko imate nerešenih ubistava, kakvi su to ubistva, ko je to do čak optužbe jednog kolege koji je svaka čast mogao hrabrosti da kaže istinu, da je naređeno ubistvo jednog prijatelja, vođe, koji je on lično naredio. Znate, kad imate takvu situaciju, da su im ruke krvave, da pucalne su na nas, znate, vidite šta nam rade, uništavaju nam posao, nemamo. Vi kad čovjeku ukinete posao, ukinuli ste pravo na život. Znači, jer ovdje socijalno davanje ne postoje, biro ne funkcioniše, sve je izokrenuto drugačije, ne radi se na nekom programu ili stručnosti da neko se obuči za nešto drugo, nije bitno da šije košulje, a ako je bio nešto drugo, a nema takav je život, dajte idemo da radimo neke stvari. Hoću samo da kažem sljedeću situaciju. Protesti moraju biti mir i mi pokušavamo da upozorimo ljude i stalno govorimo mir, mir, mir.
jer znamo da oni, znači ti njihove gazde, vođa i svi, teže ka tome da se desi nemir. Oni su sad povukli policiju sa terena, tako da kažem, gde idemo, gde protestujemo, jer još uvek vagaju da li mogu da organizuju napad, kao što su na Borka Stefanovića, zbog čega je krenulo sve ovo, jel? Krvave košulje. Prema tome, vrlo brzo možda se očekuju i takve stvari. Kako komentarišete vešala na protestima? Da vam kažem nešto. Ne bih. Mislim, hoću prokomentarišem, naravno. Mislim, što da ne. Ne znam, jeste vi gledali proteste u Nemačkoj, jeste vi gledali proteste u Austriji, jeste gledali proteste u Francuskoj. Interesuje me da... U Francuskoj sam videla na televiziji, ali imala sam prilike da u Nemačkoj vidim kako izgledaju protesti i da u isto vreme može biti i više protesta i da zaista građani izlaze i blokiraju ulicu zato što im je zgrada okrečena u neku boju koja se njima ne sviđa. I apsolutno imaju tu slobodu da izađu. Jeste, na primjer, ja sam gledao sad, evo ja sam prikupio te fotografije protesta gde recimo Merkelovu predstavljaju kao veliku krmaču samo sa njenom glavom i mislim da tamo niko nije ukapšen zbog toga. Da ne pričam da svi nose, ne vešala, nego obešene predsednike te države na tim vešalima, čak i u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, zašto je naš laki, nervozan, ja ne znam stvarno, predsednik države, što se toliko nervira oko toga, mislim, to je, što to njemu smeta, kako neko ispoljava svoje. On bi sad želeo jedan, u nedostatku, bar jedno 10-12 atentata dnevno da, eto, i to predstavi. Pa evo vidimo, odmah pratimo novine, odmah Željko Mitrović se javlja jedan da zaradi te pare o kojima smo malo pričali. Vi ste dugo radili u medijima, moram samo da iskomentarišemo i SNS spot Srpske napredne stranke, ne znam da ste pogledali drugi spot u kome takođe dolazi do vešanja. Pa što da ne kažem, oni sve što radi je kontraproduktivno. Ja se radujem njihovom tom radu, zato što nisu dovoljno stručni i pametni. Jel se dopada spot? Kako vama to izgleda? Ajte, molim. Stvarno. Nema ni, da su bar duhoviti, pa ajde. Da vam kažem, toliko su nestručni, ali vladaju svim medijima i vi ne možete čuti ni ovu kritičnu reč koju sad vi tražite i ne možete čuti ništa, to je običan narod, ne može da čuje ništa, znate. I sem na vašoj televiziji, na mrežama i opet koje su kontrolisane i tako dalje. Prema tome, mi to što radimo, to je povetarac. A to što oni rade zlo, oni sve više urušavaju. Iskreno da vam kažem, i sebe urušavaju. Naš narodni radnički pokret i Srpska narodna organizacija, Nacionalni centar, čiji smo mi suosnivači, a čiji je predsednik Velja Ilić, ima napisan program, kratkoročni i dugoročni plan i za privredu, i za poljoprivredu. Sva ova pitanja koje oni ne znaju, a ne znaju da ih reše, ne zbog toga što oni nisu ili jesu pametni, zašto nisu stručni. Znači, oni su došli na ta mesta. Ja ne mogu da objasnim tu kadrovsku politiku i taj kadrovski ringišpil, kako oni skaču sa jedne stolice na drugu. Evo, recimo, pitanje Aleksandra Vulina, ovoga manekena, kako se zove, što je sad, Đorđević, to je blaga reče katastrofa. Vidite, zato oni ne znaju, zato oni lutaju po tim forumima, idu tamo, samo što neko uvaju kafe tim strancima, još gore od toga rade još gore stvari. E vidite, mi za to sve imamo, znači, ako hoćete da čujete rešenja, znači Srpska narodna organizacija, Nacionalni centar, Narodni radnički pokret, i mi smo spremni, raspoloženi da vam to predočimo, da vam damo napismeno, da vi to lepo pročitate, i tako dalje, i tako dalje. To oni sve nemaju. Hvala, moramo da završimo s obzirom na to da smo probili termin. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Jutarnju kafu. Hvala, izvinite, na emocijama. Možda ne gledate i slede najvažnije veste. Prijetno.